Idemo. Joj, samo nam je pasirano da pronađem neku rudu. Ali tu rudu nećemo moći kamenom. Ovim drvenim pikom, nego ćemo morati prvo napravimo ovaj kameni pik. Inače je samo kamen. Ajde, krenut ćemo malo dublje. Samo se plašim da ne padne brak. Samo mora da vi vidite ovdje. Da vam kažem, ja vidim jedva. Šta će mi se do... Oj, majko mila. Dobro. Ovaj pik će sada mi pukne. Tek sam sad vidio da nemam pik i ja noć. Što nisam pazio. Zombi. Moramo da ga ubijemo jer će mi pišete da je berusano. Monster. Ovo je nemoguće. Ljudi, šta ćemo sad? Ljudi, ovo je bila možda kraća epizoda, ali zbog smo kući, ne znam kako to ćemo zaći. Moramo napravimo kuću, moramo ponovno nađemo i čovjek. Oj, sad mi samo ti pališ. Ti. Što će mi pevati? Čekaj da ga bacimo u vodu. Šta će?
Слушайте, це сиділи ігри у нас у групі.